povodom Međunarodnog dana planete Zemlje. Danas smo u Martincima, izuzetno lepa saradnja sa decom iz vrtića u Martincima. Deca su u prethodnom periodu, deca i iz vrtića i škole su skupljali stari papir i karton. To je jedna jako velika količina. Naravno, za uzvrat mi smo im posadili jednu lepu sadnicu oformljenu. U pitanju je vrsta liriodendron, koji će im stvarati i hlad i ukrasiti njihovo školsko dvorište.